Korak ka sticanju novih znanja koja će im pomoći u pronalaženju posla napravilo je 12 mladih iz Pirota koji pohađaju obuku za posao službenika obezbeđenja. Ja sam do pre 3 godine radila u Vojsku Srbije i ovo mi je poznato, zato sam se odlučila za službenik obezbeđenja. Zadovoljna sam obukom, predavači su odlični. Naučili smo dosta stvari, stekli dosta, da kažem, tog nekog iskustva što se terena tiče i naučili smo od predavača jako dobro i korisno. Tokom ove obuke najinteresantnije mi je bilo borilačke veštine, samo odbranu koju smo učili kod trenera Gorana Krstića. Iskusni službenici obezbeđenja mentori su budućim kolegama. Mi smo tu da nesebično damo sve od sebe, da im pomognemo. Ovo je dinamičan posao i nema šablon koji bi mogao da bude precrtan. Svaki dan je za sebe, svaka situacija je za sebe. Sve zavisi od procene, znači mora i psihički da bude veoma stabilan, da proceni i ličnost i situaciju i događaj. U firmi Armada Security, koja je partner konzorcijumu ZIF centra i Udruženja osveženje na realizaciji ove obuke, kažu da će najbolji po završetku obuke dobiti posao u ovoj firmi. Kroz ovaj projekat mi obrađujemo 5 oblasti. To je krivični zakonik Republike Srbije, ostali zakoni vezani za poslove privatnog obezbeđenja, prvu pomoć, bezbednost, zdravlje na radu, vanredne situacije, protivpožarnu zaštitu i primjenu fizičke snage kroz učenje određenih radnji postupaka. Mi ćemo iz ove grupe zaposliti određeni broj službenika obezbeđenja na osnovu pokazanih rezultata na ovoj stručnoj obuci. U okviru projekta Znanjem do posla do sada su organizovane obuke za različita zanimanja. Ovo je prvi put da imamo obuku za službenike fizičkog obezbeđenja. Naime, imamo 12 polaznika, 6 muškaraca i 6 devojaka i planirano je da do kraja septembra i početkom oktobra bude sve završeno. Moramo da napomenemo da će u petak imati prvi test, prvi ispit. Projekat Znanjem do posla je 4-godišnji projekat. Do sad smo imali CNC operatere, obuke za zavarivače i dosta toga. Ovaj 4-godišnji projekat finansiraju vlade Švajcarske i Srbije.